I pozdravi, dobrodošli u novi kripto portfolio. Pre nego što krenemo, naravno da se zahvalimo ekipi iz ecd.rs na podršci. Kod njih možete kupiti Bitcoin, Litecoin i Ethereum. I sada je to i još jeftinije nego na CEX-u. Prvo cena, ono što je najbitnije. Inače, obaveštenje snimam ovo u petak ujutru. Tako da ako su se desile neke promjene dok je ovaj video izašao, izvinjam se, ali nisam tu za vikend pa sam morao da snimim sada. E, o čemu se radi? Pričat ćemo prvo o ceni. Dosta se pričalo o tome da je dosta ljudi, odnosno velikih investitora, akumuliralo preko over the counting kupovine, tako da su kupovali praktično van menjačnica. I pričali smo o ovome i o akumulaciji koja je trajala i ovo je izgledao pravi trenutak da se napumpa cena. E sada, priča se o tome također da se radi o nekoliko transakcija po 7000 bitcoina koji su na nekoliko menjačnica napumpali cenu i napravile ovaj ogroman skok. Tako da to je neki izvor koji za sada imamo, šta je stvarno, realno je da stvarno jeste bila ta velika kupovina, ko je kupio i kako je to radio i zašto je to radio, naravno ne znamo 100%, ali je vrlo logično da je već sebi napumpao jer je već imao Bitcoin, tako da mu svaki skok naravno odgovara. Jedan deo ovih skokova sam pratio i uživo, mogla da se vidi ogromna razlika između buy i sell ordera. Zašto? Naprimjer, uživo kada se pratila situacija, gledam neko kupuje za 5100, a ovaj drugi odmah prodaje za 5050, 5020. Tako da, bukvalno je ceo taj spread, ne postoji nikakvih ordera, nema nikakvog supporta. Znači, prvi koji kupi lik, prvi za prodaju je bio na 5100, a prvi dole za kupovinu je bio na 5020, 30, 50. Dakle, ogromna razlika, bukvalno prazna knjiga između. Tako da je jako bitno da ipak izgradimo neki support, da ako dođe neki whale da proda određenu količinu veću, da mi tu imamo support, da ima ko će da kupi to na ovim nekim cenama. Tako da je to jako, jako bitno da izgradimo ovde jači support, da bi mogli uopšte da razmišljamo o skoku na gore. Isto tako, ako pogledamo celu situaciju i pogledamo ovo je weekly chart, dakle po nedelji, i ovo je ono čemu se radujemo. I sada, realno, velika je to razlika od all time high-a, ali ovo uopšte nije toliko loše. Sa druge strane, ako pogledamo, cela ova ovde razrada ogromna se desila u nekih 5 nedelja. 1, 2, 3, 4, 5, bukvalno u 5 nedelja. Znači, u malo više od mjesec dana smo mi doživjeli sve ovo. Znači, od nekih, možemo da kažemo ovde, 5800 do 20000 skoro se desilo u 5 nedelja. Tako da, zato neki ljudi možda luduju, sad će to, mislim da neće, mislim da će ovaj skok trajati više nešto ovako nalik ovome nego nalik ovome. Tako da, budite oprezni što se toga tiče, kažem, nemamo i dalje neki support ovde. Isto tako, ovaj deo uopšte nismo imali izgrađen support i videli ste koliko je brzo sve palo. Zato je bitno da sada možda malo duže ovo traje, da idemo malo u stranu, pa tek onda na gore. Jako je bitno izgraditi taj support. Bitmain kreće sa prodajem novih Antminera Z11. Kažu da su dosta efikasni, tako da je to interesantno. Uzet ćemo Zcash da izračunamo recimo koliko bi nam trebalo vremena da otplatimo. Ovo, znači pravi 135.000, ovdje pišemo 1000. Stavit ćemo kao bez struje, to svako za sebe, i otprilike trenutno pravi oko skoro 600 dolara mesečno, što je prilično ozbiljna suma ako košta 1500. To bi značilo vraćanje za nekih 3 meseca ako ne računamo potrošnju struje. Ako gledamo potrošnju, ono je nekih 1400 vati, što nije malo, ali opet s obzirom na hash rate nije ni previše, tako da sve u svemu, ako se sve to uzme u obzir, i plus ako čak dođe do toga da skoči cena za keša ili coina koji budete minovali ovim minerom, može biti isplativo. Tu je i InnoSilicon koji daje malo više sola po sekundi, a barem po ovome, vrlo često inače Bitmain kada izbaci smanji ovo i bude vrlo, vrlo onako konzervativno što se tiče brojke koju mašine daju, vrlo, vrlo često daju više, tako da imajte tu obzir, verovatno će ovde hash rate biti isto kao i kod InnoSilicona. Mainstream mediji, naravno, uvek se tu javljaju redom čim se nešto desi sa cenom. Evo ga i Bloomberg Technology, evo da ćemo like, skače Bitcoin. Tako da, to je nešto što možete da očekujete, zato mislim da će sljedeći hype
biti mnogo, mnogo veći, jer će se mnogo više ljudi i mnogo brže uključiti u celu priču. A broj kripto voleta, odnosno broj aktivnih Bitcoin voleta, po nekom istraživanju se povećao pre ovog skoka, tako da možemo da računamo da će i posle skoka doći do povećanja, što je svakako dobro. Aktivnost voleta, broj transakcija, to su neke jako, jako bitne stvari. Znači, nije samo u pitanju da ono raste cena i tako dalje. Jako je bitno da imate i rast korišćenja ovako generalno. U Venecueli je ono nezabeležena trenutno kriza, sva što se dešava politički, da ne ulazimo u to. Svakako inflacija tamo je toliko velika da bukvalno novac ono, po ulicama bačen kao papir jer je potpuno bezvredan. Ali ovdje možemo da vidimo da Local Bitcoin sajt preko koga možete da kupite Bitcoin lokalno. Znači ono tipa nađete se sa nekim i kupite od njega Bitcoin. Ovdje možemo da vidimo skok volijuma u posljednjih par mjeseci. Ogromna, ogromna razlika i ogroman, ogroman skok gdje Bitcoin bukvalno tamo ljudima spašava život jer nemaju ništa, ne mogu da rade sa tim papirom. Tako da, jako, jako bitno je to jedno mjesto gdje je stvarno Bitcoin izuzetno, izuzetno velika pomoć ljudima koji se nalaze u jednoj takvoj krizi. Bitcoin je prešišao i PayPal po ukupnoj vrednosti transakcija u zadnjoj godini, tako da možete ovdje da vidite. Međutim, ovo onako mogu da shvatim, možda je deo toga malo i napumpano, drugačije opet funkcionišu te transakcije u Bitcoinu. Ne mora da znači da je transakcija korišćena za kupovinu, jer uglavnom nije, tako da mi ove brojke, mislim, super je ono da se vidi ovoliki broj, ali opet, dosta toga je u trejdu, dosta toga nema veze sa nekim end use experience-om, znači nije korišćeno 1,3 trilijona za kupovinu nečega, nego više ovako međusobnu razmenu, manje više zbog trejda, tako da, iako je ovo dobro, mislim da nije toliko relevantna statistika. Brzina transakcija je nešto što je jako bitno i ovdje možemo da vidimo neku statistiku. E sada, brzina transakcija trenutno nije toliko bitna jer ne koristi previše ljudi kripto, tako da u ovom trenutku nam ne znači da kažem previše sve to. Međutim, jako je bitno da ceo taj sistem bude spreman i što spremni pre sljedećeg velikog skoka. Dakle, da sljedeći veliki skok ne bude samo hype, ono, ajde da se obogatimo mi koji smo ušli na vreme, nego da bude ipak nešto što će ostaviti, da kažem, trajne posljedice u pozitivnom smislu, gdje će se Bitcoin prihvatiti na više mesta, da možete da kupujete i tako dalje. A to je po meni ono što bi bilo jako dobro da se desi u sljedećem bull marketu, da stvarno ljudi mogu da počnu da kupuju stvari kriptovalutama, a ne to da rade jednostavno onim servisima gdje vi kao date kriptovalutu, a on tamo odmah prebaci u cash. Znači da će biznisi moći i da biraju da li hoće da čuvaju kriptovalute. E sada, ovdje vidimo da je Bitcoin naravno među ovima najsporiji, još nije Bitcoin spreman za sve ovo, ali isto tako i najsigurniji, decentralizovaniji i zato je kao i najveći, treba mu i najviše vremena da se pomeri sa tačke. Visa je naravno najbrža, tu je Ripple, mada po nekim statistikama više od 1000 i nešto transakcija u sekundi nije ni potrebno trenutno. PayPal je tu, pa Bitcoin Cash i tako dalje, mislim Nano je brži od mnogih ovih, ali ajde da ne ulazimo sad u to. Svakako, tu su mnogi coini i Visa. Mislim da je cilj da Bitcoin dođe na neki nivo Ripple-a i da će to biti prava vrednost. I jedno, drugari, to je bilo to što tiče ovog klipa. Sutra imamo Monetu coin review, odnosno pregled coina i tog ICO-a. I u ponedjeljak imamo Galileo isto coin pregled, tako da bit će dosta klipova ovih dana. Subota, nedjelja i ponedjeljak, svaki dan klipovi. Kada se vratim u Niš, vjerojatno ćemo dan posle raditi i live, tako da bit će puno sadržaja na kripto kanalu. Ako vam se dopao ovaj klip, obavezno lupite like, pišite vaše komentare dole, da li ste uopšte nešto zaradili, da li ste tradeovali tokom ovog celog skoka i tako dalje, obavezno pišite u komentarima i vidimo se naravno drugari u sljedećem klipu.